moje mile oko sebe okupimo, ali bliži se kraj. Mama i tata su prodali sve. Na ulici smo, nemamo više ništa. Ja sam rekao prvi. Bliži se kraj. Sama sam. Nema mojih drugova koji su mi prvi predložili samo popušimo prvu cigaretu marihuane. Teško je. Sama sam. Ima li spasa za mene? Čuli ste šta su psihoaktivne supstance, pa vi razmislite da li ćete da ih koristite ili ne. Psihoaktivne supstance su sedativ, alkohol, marihuana, kofein i nikotin. Hajde da izađemo napolje da pokušamo jednu cigaretu. Ne. Hajde, osjećat ćeš se bolje. Znaš, razmislio sam. Hajde, donosi dobro. Ja ću pitati nastavnika da odemo u toalet. Nađemo se iz škole. Nastavniče, mogu li do toaleta? Može, ali brzo se vrati. Hvala. Nastavniče, mogu i ja do toaleta? Može, ali se brzo vrati. Gde su oni? Nema ih već dugo. Bolje da idem da ih potražim. Strahinja, Elena, šta to radite? Ništa, nastavniče. Izašli smo samo napolje na svež vazduh. Znam šta ste radili. Pušili ste cigarete. Da li vi znate šta je bila? Ne. Onda ćemo krenuti da radimo radionicu Tvoje znanje menja svijet. U našoj okolini pitali smo 20 osoba, od 25 do 45 godina, od njih 20 do 16 su pušači. Od čega najčešće boluju pušači? Pušači najčešće boluju od raka pluća, kancera i astme. Koliko ljudi u Srbiji puši cigarete? 66,8% ljudi u Srbiji puši cigarete. Kako pušenje utiče na zdravlje? Pušenje utiče tako što se razbolimo i na kraju možemo umreti. Od duvana smo ovisni. Duvan šteti. Duvan izaziva rak pluća. Stimulans ili ljude razdražljivi. Duvan je osušena trava koja se suši na suncu i kada se ona osuši, ona se urola i dobije se cigareta. Kako se nikotin koristi? Nikotin se koristi tako što
pušimo cigaretu. Hajde, Dimitrije, šta je s tobom? Uzmi malo alkohola i deći, ćeš opušteniji. Neću, uvijek me nagovaraš na razne stvari. Naravno, kada si mnogo ozbiljan. Hajde, opusti se i uživaj u žurci. Ja i ovako uživam, ne trebam da pijem alkohol. To ti tako misliš, a nikad nisi probao. Vidjet ćeš, dopašće. Ako ne popijem alkohol, opet će mi izbaciti iz družba. I na sljedeću žurku me više neće pozvati. I obećao sam mami i tati da kap alkohola neću da popijem. Dok drugova bih učinio. Ti ne piješ alkohol. Pa baš si neće. Ne znaš da se zabavljaš. E pa sad je stvarno dosta. Kad i Jelena kaže isto, moram da popijem alkohol. Dimi, šta ti je? Loše izgleda. Nisam trebao da pijem alkohol. Trebao sam sam sebe da poslušam. Ostavi me na miru. Žurka se završila tu. Dolaskom policije i hitne pomoći. I zabava više nije bila zabava. Andrej, Sadrže više alkohola, a neka manje. A kako se koristi alkohol? Alkohol se uzima u pićima. Najjača alkoholna pića se zovu žestoka pića, koja sadrže mnogo alkohola, kao što su rakije, vodke i slično. Piva i vina sadrže manje alkohola, ali korisnici uzimaju u većim količinama. Kako deluje? Alkohol je depresan i čini ljude pijanima. Oštećuje jetru, mozak i srce. I naravno stvara zavisnost. Alkohol je vino, pivo, rakija i tequila. Reci alkoholu ne. Živeti prijatno bez alkohola. Stop alkoholu. Mene jutarnja kafa razbudi kao nova. ja ako ne popijem jednu kafu, sutra nisam dobro. Ti, da popiješ jednu kafu. Ja ne mogu bez piva. Ne znam zašto neki pričaju da kafa nije zdrava. Za mene je ona najzdravija. Ja ih uopšte ne razumijem. Kofein je najukusniji, a još sa šećerom. Budite svoj dom. I slušajte samo sebe. Ne slušajte. Marihuana je osušeno sveće biće konoplje, koje
efekti koji uključuju pojačan apetit. Kako se koristi? Marihuana se puši ili jede. Ukoliko se puši, obično se rola u cigaretu ili džoint. A kako deluje? Neke osobe koje koriste marihuanu osjećaju depresiju i parove. Marihuana se obično puši sa duvanom. Šta je marihuana? Marihuana je biljka koja ima oblik zelenih smrbljenih listova ili tamno zelenih grudnica. Ovo je biljka marihuane, nazvana kanabis. Sol marihuani. Svakodnevno uzimanje lekova za smirenje samo pogoršava problem, ne pomaže. Takođe, izuzetno je opasno kombinovati lekove za smirenje sa alkoholom, jer tako može doći do alkoholne kome. A takvo stanje uzrokuje niz komplikacija i minimalne su šanse za preživljavanje. Kako sedativi deluju? Oni se koriste isključivo kada kaže lekar sklanjanje napred. U velikoj količini možemo biti posmani i zabudani, a u još većim dozama dolazi do smrti. Oni takođe izazivaju zavisnost. Šta su sedativi? Sedativi su psihoaktivne supstance koje prepisuju lekari kako bi pomogli nervoznim ljudima da se smire. Zašto se oni koriste? Oni se koriste da bi se ljudi smirili i da bi im pomogli da zaspu. Sedativi su u obliku pilula ili tableta i najčešće se piju u stepku. Reci stop sedativima. Rizik je da travu probaš i jako društvo odaš. Čuvaj sebe i zdravlje svoje, ništa od toga nije bolje. Hašiš, heroin, ekstasi, marihuana, dileri, špricevi, mogu ti svet mašte srušiti i tvoje snove nećeš da sanjati. Kad ti neko cigaretu poruči, ti mu lepo reci, to se potrudi, da svoje znanje nećeš da rušiš i da cigarete ne želiš da pušiš. Alkohol te vuče besu, dovodi ti misli loše, stalno si u nekom stresu, misliš, možda nemaš sreće, a muke su ti sve veće i veće. Govoriti o drugi LCD ili LCD. Počet ćemo na neka pitanja. Koji sve nazive LCD-a droge postoje? Mercedes, Adam, Eva, Pig i Pune. Koje sve boje LCD-a droge postoje? Droga je bez boje, ima boravu. Koji sve oblici droge LCD postoje? Stop halucinogena. Uticaj vršnjaka, Želje za pripadanjem u grupu. dosadno, bekstvo od realnosti, Samostalnost. Želje za bržim odrastanjem. bez obzira na razlog korištenja droge, alkohola, opijata se ne može odvojiti. Korišćenjem čovjek uništava svoje zdravlje, svoj život i ličnost. Ne, to je zabluda. Povremeno uzimanje droge nije opasno. Povremeno uzimanje droge jeste opasno. Marihuana nije opasna. Ne, marihuana jeste opasna. Sve treba probati. Ne, to je zabluda. Danas svi uzimaju droge. Ne, to je zabluda.
Moguće je prestati sa uzimanjem droge. Da, uz pomoć porodice i stručnjaka. Posle lečenja se može živeti normalno. Da, ako se lečenje započne na vreme i traje koliko treba. Život bez droge može biti lep. Da, utoliko je čovek srećniji, ukoliko je našao više različitih aktivnosti koje ga čine zadovoljnim. Posle droge posledice droge su psihičko i fizičko propadanje, dobijanje HIV infekcije, hepatitisa B i C, smrt. Teško je biti mlad u današnje vreme. Treba odoliti izazovima. Sve su droge opasne. Svako je kovač svoje sreće. Budi na sebe i na svoj stav ponosan. Jedi voće koje ti se hoće, a ne zaboravi povrće. Diši vazduh sveži, od alkohola duvana beži. Nađi sebi mirnu ruku, prijatelja uzmi za ruku. I život svoje zdravlje voli, budi vredan đak u športu. Stop duvanu, stop alkoholu, svemu što mene kao dete ruši. Ostani radostan i vesel i čist u svojoj iskrenoj duši. Stop psihoaktivnim supstancama. Ovako, naročito mi je značajno što su došli učenici starije naše škole. Mi smo godinu dana radili na projektu Tvoje znanje menja sve i ja sam otišla da se edukujem i otišla na seminar. Nisam znala šta sve podrazumeva, ali sam imala iskustvo prethodne generacije, pa sam želela da se uključim i da se uključim naša deca. Mi smo dugo i temeljno radili na ovome, znam da ste bili malo nestrpljivi i vruće jeste u učenici. Ja mislim da će bar neka od ovih pouka da ostane vama zacrtana i upamćena, to mi je jako važno našim budućim generacijama. A ono što bi još rekla, to je hvala podrška, hvala za kolege, mislim podrška je velika bila potrebna. Evo, maše mi koleginica Anastasija, moj kolega Veroslav, moja koleginica Jasmina. Evo, deca, dobro. I još ono što je još onaj pokretač, zapravo to je onaj ko je to osmislio, a to je doktorka Anđelka Brković. I ako biste želeli, možete vi da se obratite i ako budu imali neko pitanje da vam postave, mogu. Dobar dan svima, ja moram samo prvo da se ogradim. Ja bih voljela da sam ja baš identifikac ovoga, ali nisam. Ja sam neko ko se u ovo uključio negde na samom početku svog rada u Gradskom zavodu za javno zdravlje. Moje starije kolege su zajedno sa nekim saradnicima iz inostranstva ovaj program osmislili pre nekih možda 8-9 godina.
ja sam u njemu 6 godina i zaista mogu da kažem da je ovo jedna od stvari koje sa koleginicom Vladanom, koja je tu sa mnom, zaista radim sa najvećim zadovoljstvom. Bez ikakve dileme u odnosu na sve druge naše aktivnosti, pošto se mi bavimo generalnom promocijom zdravlja, ali zaista nam je najveće zadovoljstvo kada radimo sa decom, sa školskom decom i kada radimo na ovom programu koji je zaista vrlo inspirativan i sam za sebe pruža veliku satisfakciju i nama kao nekome koji je koordinator programa, ali nadam se i vama koji ga u školama sprovodite, a pre svega se nadamo da on najveće zadovoljstvo predstavlja onima koji su njegovi glavni nosioci, a koji su učenici, to su deca. Zato se on i zove kreativni rad sa učenicima na prevenciji zloupotrebe psihoaktivnih supstanci, jer glavni cilj jeste da oni svojim znanjem, istraživanjem, prikupljanjem ovih informacija koje mi svi malo onako smatramo zastrašujućim, jer je tema vrlo delikatna, ali se ispostavilo da je ova tema deci, iako su oni 3., 4. ili 5. razred, i tekako bliska, prosto to je neki problem koji nas sve okružuje. Tako da ono što ja samo želim da poručim za kraj, to je da se zaista iskreno nadam da ove poruke ostaju u vašim glavicama za neki period odrastanja i da ćete zaista biti spremni da kažete ne, kada to bude bilo potrebno i da prepoznate šta je negativan učenjaka koji ste tako lepo ovde prikazali kroz sve ove svoje nastupe, kroz ove skečeve i dramatizacije. Kao jednu malu simboličnu nagradu za to što ste bili ovako vredno radili i bili ovako kreativni, dobit ćete jednu zahvalnicu za kraj vašeg 4. razreda. Jeste da prelazite vrlo uskoro u 5, ali ovo će biti neka uspomena